Ljudi, dobar dan ljudi, dobrodošli na moj kanal. Znam da je u kadru kaos i uopće ne izgleda profesionalno, ali što da radim. Uglavnom, htjela sam vam reći da, odnosno na neki način se čak možda ispričat što danas ne gledate mene, zato što jako, jako mi je hitno da se riješim ovih proizvoda, odnosno Emptisa, zato što mi je to jedno smeće koje je nakupljeno u kući koje mi ne treba. Ne mogu snimat sebe danas, zato što imam jako velikih problema sa licem, mislim jako velikih, a ne želim se preuveličavati, ali imam nekakvih problema što se tiče akna, PMS i tako te stvari, ali ovaj mjesec me baš jako, jako uhvatilo, tako da... Čekajte da upalim svjetlo. Znači, nekako me ovaj mjesec baš onako, baš je gadno, tako da ne želim uopće stajati puder na to, želim danas da odmaram kožu. Zato nisam htjela sebe snimat, mislim ja uvijek da imam mogu to prekrit da se to ne vidi, ali ne želim jednostavno stajati puder i mislim da me razumije. U ovoj male vrećici su proizvodi, odnosno tu je šminka, više manje šminka, a u ovoj većoj su ostali proizvodi. Evo, prvo što ću vam pokazati, to je Afroditina krema koja mi ne paše zato što me počela nekako peckat, nije mi više ko što je prije bila. Maska za lice, već sam pričala o ovoj maski kako je jako volim, stvarno mi je super ova maskica. Nekako mi je glatka koža, lipo mi miriše i onako lipo se osjeća kad ju stavim, tako da ne čini baš ta neka čuda. Od Balea, ovo su vam kristaliči za tijelo, odnosno ne. Od Balea kristaliči za noge, za stopala, kad imate umorna stopala, kad želite opuštanje, ovo je stvarno jako dobra stvar i super miriši. Čičkov sprej za kosu koji mi nije baš nešto, nemam pojma, ne mogu sad reći da mi nešto napravija. Ovo me sramota pokazati, ali ovako ću vam pokazati da se ne sramotim. Od Ritualca ulje za tuširanje koje je super. Gel za tuširanje od Balea koje stvarno nije ništa posebno. Lip miris, ali ništa posebno, ovo je moja omiljena pjena. Maska za kosu od La Croix koju obožavam, imam tu još jednu koju nisam potrošila još, odnosno čuvam ju za posebne prilike. A kad dođe posebna prilika zaboravim da ju stavim, tako da. Ovo je gel za tuširanje koji ima jako dobar miris, ali očekivala sam više od njega u smislu da će malo više njegovati, ali ništa od toga. Pantene za kosu, ovo ne koristim, ovo mi je dugo stajalo, tako da ne sviđa mi se. Sapuni od Balea, ovo su mi omiljeni od Šipka, to je zapravo za kuhinju, ali možeš komotno koristiti za WC, zato što stvarno jako dobro pere ruke. I ovaj mi je čak dobar, evo, ne mogu ništa reći, skroz mi je okej. 3 dezodoransa, ovaj mi je dobar, najbolji. E sad, što se tiče ovog šampona, bila sam vam pričala kako prelazim na ovaj šampon, jer smatram da ima manje štetnih sastojaka, nema silikona i tako dalje. Ovo je meni napravilo kaos što se tiče moje dlake, znači katastrofa, iščupala mi je cijelu kosu zato što se nisam mogla učešljati zbog ovog šampona. Cure su mi rekli da se trebaš navikavati na njega u smislu da ga koristiš, da mu daš priliku, ja jednostavno dalje nisam mogla s njim, stvarno... Ne znam što bi vam rekla, ne želim nikad više ovako nešto staviti na svoju kosu, stvarno kažem vam, ja jednostavno imam blajhanu kosu koja je očito potreban taj silikon, ovdje nema silikona i kosa mi je izgledala doslovno od samog tjemena do vrhova ispucalo od ovog šampona. Tako da sam opet prešla na onaj svoj od Afrodite od bijelog luka jer mi je jednostavno najbolji. Ovo je Zjain gel za umivanje lica i za tijelo, za osjetljivo tijelo i lice, super je. Balejni tonici koji su mi skroz ok, možda mi ovaj najbolji, ali ovaj najbolje miriše ili ovaj ne znam. Gel za tuširanje koji super miriše, odnosno krema predobra je. Vlažne maramice Baby Love koje ne valjaju. Ove plave su mi koliko se sjećam ok, ovo su mi najomiljenije ikad. Ovdje sam zalijepila da se ne suši, ali jako dobar miris, najbolje ikad. Bekutanove koje su super, ja sam stavila ovo od Violetinik zato što Bekutan nema ovo, a ovo mi je potrebno jer da se ne suše i tako to. I ove Violetine su mi onako bez veze. Dekorativu. Duo ljepilo koje je odlično, znači preporučujem svima ovo duo ljepilo, ne znam uopće gdje ovo ima za kupit, Anđela, mislim da te naručila čak negdje izvana. Znači imaš tamni, imaš svijetli dio, ja inače kupujem ljepilo iz Bipe gdje dobiješ dva i super mi, ne mogu ništa reći, stvarno jako dobro, ali evo, ovo je malo praktičnije s obzirom da imaš tu četkicu pa lakše se ne nosi. Od NYX-a ovo je, nisam ne potrošila, ali mislim da je čak prošao rok, ovo sam čak i prešala, znači ovo je nekako rumenilo ili bronzer koji mi nije baš bilo nešto.
Od Catrisa, ovo je bilo novo kad sam ja kupila, znači make-up setting spray koji ima grozan miris, ali ovako je okej što se tiče učinka. Balayne Aqua Serum za oko očiju, nisam ga potrošila, ali ga predugo imam, možda čak 2 godine, tako da inače okej, ali ništa posebno stvarno. Moj omiljeni highlighter od, kako se ovo zove, I Heart Makeup, ja mislim uzela sam novi, ali definitivno su promijenili teksturu što se tiče highlightera, prije mi je bio bolji. Ono, kad sam prvi put kupila prije 2 godine, bio mi je bolji, tako da nisam nešto pretjerano zadovoljna, ali okej, je stvarno ovako. Najviše po noći je dobar, a za po danu se nekako ipak primijeti. Što se tiče Essence-a, ovo je All About Matte kojeg jako volim, super mi je, ovo je onaj bijeli puder u prahu i stvarno jako dobar. Curama se ne sviđa, ali meni je stvarno odličan. 2 HD Liquid Coverage pudera, ovo je 0.20, ovo je 0.10, moji omiljeni puderi. Kamuflaža koju jako volim, o njoj sam puno puta pričala, tako da ne želim sad. Sad ću vam izvaditi lakove da se riješim njih, znači ne bi nešto previše pričala, ali ovaj mi je bio jako, jako, jako dobar od Essence-a, predobar mi je. Nažalost, više ga nema za kupiti, Golden Rose Quick Dry moj omiljeni. Trendy Tap, nemam pojma, njihove baš nešto i ne volim pretjerano, ali ovo mi je bila super boja. I od Essence-a svi hvale ove lakove, ovi lakovi su, što se mene tiče, toliko nekvalitetni, skidaju se, ali dobro, prejeftini su, pa ne treba ništa drugo da očekivati, ali od Evelina su isto jako jeftini, ali su puno bolji. Aceton koji onako, koliko se sjećam, ok. 2 maskare od Debora kojih sam se jedva čekala riješiti, malo su prljave, ali dobro, ovako onako idu u smeće. Loše su mi, stvarno nemam pojma šta je s ovim maskarama, ali one stvarno ništa, ovako čini se četkica ok, ali ništa ne čini trepavicama stvarno. Tako da, ništa ne valja. Ovo je od NYX-a iluminator koji nemam pojma čemu uopće služi, on ovako na kameri, sad ćete vidjeti kako izgleda dobro, stvarno onako super izgleda, ali ja nemam pojma, ovo toliko ističe sve nepravilnosti koje na koži imaš, znači doslovno moraš imati kožu ko beba, eto, da bi ti ovo dobro stajalo, tako da i prošao je rok i sve. Moj omiljeni tuš, to je ovaj od Essence-a, prije pukne nego što uspiješ išta potrošiti, znači kako se ovo otvara. Nemam pojma kako se otvara, uglavnom ovo je grozna stvar zato što puca, jednostavno ne uspiješ ga ni potrošiti, a dobar je za obrve, tako da u svakom slučaju se ne isplati. Ulje koje sam potrošila od Argana, od Makadamije, je stvarno savršeno, original ulje sam isto potrošila, odnosno u velikom pakiranju, ne znam di mi je, sad ne mogu ga pronaći. Kupit ću novo, znači i najbolja stvar za kosu, najbolja. Odnosno ne, ulje još nisam potrošila, imam ga tu negdje, samo malo. Da, ne mogu pronaći ulje, nisam potrošila, ali sam potrošila serum koji mi je još bolje od ulja. Evo ga, znači olovka za obrve od Catrisa koja mi je bila dobra. Četkica CBA koja očito ništa ne valja, tako da nju sam isto potrošila, iskoristila. Eto ljudi moji, to je sve što se tiče današnjeg videa, ja se nadam da vas nisam previše razočarala zbog toga što niste gledali mene, ali mislim da imate razumijevanja. Sve žene koje imaju problema sa tim aknama za vrijeme PMS-a i tih stvari, mislim ne volim o tom pričati uopće, ali eto ipak me većina žena gleda, tako da mislim da me razumite i da mi nećete zamjeriti u idućem videu, obećavam, gledate mene. Hvala vam što ste gledali i vidimo se.